gledate emisiju RTS Ordinacija. Dobar dan i dobro nam došli. Ovo je RTS Ordinacija, a ja sam Marija Popović. Koronavirus nas i dalje vrlo zabrinjava. Pitanja se množe, a mi ćemo i danas pokušati da razjasnimo neka od njih. Na početku će nam svoje iskustvo o teškoj borbi sa virusom korona ispričati poznati lekar. Zatim ćemo razrešiti zablude u vezi sa imunitetom, kojih je u poslednje vreme sve više, a na kraju ćemo saznati koje vrednosti antitela daju vakcine, a koje prirodna infekcija. Kao i uvek, biće dosta korisnih informacija, zato nam se pridružite. Još jedna poučna priča sa pozitivnim ishodom je pred nama. Prošao je težak oblik bolesti, bio na ivici i na kraju pobedio COVID-19. Trenutno se oporavlja od velike zdravstvene krize i zato nam se putem Skype-a pridružuje profesor dr. Jovan Marić, psihijatar sa svojom ćerkom Joanom Nikolić, koja je takođe doktorka. Dobro nam došli. Kako se, profesore, vi sada osjećate? Da vam kažem, prošao sam nešto što je nauk verovatno za vašu publiku i za one gledaoce, a to je, smatrao sam ja da je korona kao i veliki broj ljudi prilično neozbiljna stvar i mislio sam to je malo jači grip, svake godine dobijemo grip, nije to strašno. Međutim, strašno je. Kad kažem strašno je, moja čerka koja je takođe lekar i radi u Dragiš i Mišić gde sam ja ležao skoro 2 meseca, će vam reći da sam 2 puta praktično gledao smrti u oči i svi su joj rekli šta gubiš vreme, dete, ovde idi kući, naspavaj se, od tvoga oca nema ništa. Dakle, strašno je zaista bilo, to mi oni kažu, ja naravno sam, nisam znao ništa o tome, bio sam u deliramitnom stanju. Tako da nemojte neozbiljno shvatati temperaturu koju dobijete ili na bilo koji način dobijete simptome bolesti, obavezno krenite u drastično lečenje. Kad kažem drastično, to znači ja sam ovde bio intubiran, dakle, disao sam na vrat, da tako kažem, to će vam sve objasniti moja čerka koja je sve vreme danonoćno bila pored mene, zahvaljujući, dakle, Dragiši Mišović izvanrednom osoblju, zahvaljujući mojoj čerci koja je tamo bila sve vreme i tako dalje, ja mislim da sam preživio. 2 puta sam praktično pobedio koronu. Jednom je trajalo 7 dana moje neznanje, da tako kažem, bio sam u delirijumu i to je trajalo dobrih 7, 8, 9 dana. Onda je naišla jedna dobra faza, dobroga, onda ponovo pogoršanje, pošto ja imam mnogo godina, 80, svi su kazali, ma nema od njega ništa, dignite ruke. Ali ne treba se predavati, evo ja sam primjer, sad sam na kućnom lečenju, naravno jačam mišiće, hodao sam sa hodalicom, napustio sam hodalicu, sad je štap, pomoćno sredstvo, uskoro ću štap napustiti i nadam se, eto mene uskoro na ulici u Knez Mihajlovoj. Tome se nadamo i mi. Hvala Joani i hvala svim lekarima iz KBC Dragiša Mišović. Joana, kako su izgledale te krize? Kaže vaš tata da je 2 puta bio na ivici života, je li tako? Bio je na respiratoru, dakle imao je ne ono srednje težak oblik, nego veoma težak oblik. Kako su izgledale te krize na ivici života, što bi se reklo? Dakle, on sve se odvijelo neverovatnom brzinom i to je ono što je nas kao porodicu dodatno potresalo i negde on uspokojavalo, jer je on od 1. decembra kada je bio hospitalizovan, već nakon 4 dana toliko ušao do respiratorno pogoršanje koje je zahtevalo intubiranje i mehanički vid ventilacije. U tom prvom aktu je trajalo sve 9 dana, nakon čega je ekstubiran. I tada je negde meni rečeno da su naravno 72 sata najkritičniji, odnosno ako se to izbora da su to velike šanse da smo pobedili, odnosno da je on pobedio i njegov organizam. Međutim, nakon 6 dana dolazi do ponovnog pogoršanja i on biva reintubiran. Ali to u tom trenutku nije ono najgore, iako sam ja mislila da jeste, on doživljava i kardijak arest, odnosno srčani zastoj, nakon čega biva reanimiran. Međutim, uspostavlja se srčana radnja i on je doslovno vraćen iz mrtvih u tom trenutku.
I to je onako, gledajući sa strane i učestvujući samo tamo, jedan takav dijapazon emocija od šoka i stresa zbog reintubacije, jer sam u tom trenutku znala šta znači biti reintubiran, do negde radosti zbog još jedne šanse za, za životom koji je dobio. I dalje, jedno, pa, sigurno 15 dana, ako ne više, je on kontinuirano bio sediran i bio na mehaničkoj ventilaciji. A da stvar bude, da stvar bude gora, treba kazati, desno pored mene krevet, mlad lekar, 33 godine, umro. Levo od mene krevet, mlad lekar, relativno mlad, 40 godina, umro. Dakle, stvarno je dramatično i nemojte se uopšte igrati sa ovom bolesti. Toku njegovih godina je još i manja šansa negde za preživljavanjem, ako se sve obuhvatim, jer tata ima i komorbiditete i druge hronične bolesti i dijabetes i hipertenziju i aritmije, a onda nastupaju brojne komplikacije u samom sklopu lečenja od aritmija, od diktahija aritmija, gde je njegov puls išao i do 180, znamo da je normalno negde do 70, recimo, pa onda slabost bubrežne funkcije, porast šećera u krvi, pleuralni izlivi koji su morali da budu punktirani, intrahospitalne infekcije i septičko stanje. Jako dramatična, kompletna slika koja je trajala sve ukupno dva cijela meseca. A onda, nakon svega toga, kada je opet došlo do jednog poboljšanja, da kažem, respiratornog, nastupa kvalitativni poremećaj svijesti uz motorni nemir i fiksiran pogled koji je također trajao nedeljama. I to je, to je bila slika koju je jedno dementno, delirantno stanje gdje sam se ja sve vrijeme toliko plašila da će negdje ostati možda i nakon neke rezidue toga ili, ili demencije. Međutim, evo, radila sam mu pre neki dan i mini mental test, tako da njegove kognitivne sposobnosti su zaista još uvek izvanredne. Pitate me najteža pitanja, to odgovorit ću i vidjeti da sam uvijek. Dakle, evo sad ja ovako da sublimiram Jelu dve, tri rečenice. Borba je trajala dva meseca. Vi ste prvu krizu do respiratora ste stigli za 4 dana. Onda ste bili 9 dana na respiratoru, usledilo je poboljšanje, a onda je vrlo brzo opet usledilo pogoršanje i vratili su vas na respirator. U tom trenutku imate i skok šećera i aritmije i kad ste se povratili niste bili potpuno svesni. To je, koliko sam shvatila, plašilo vašu ćerku. To je onako, kako da kažem, lečenje, jedno dvomesečno mučenje u nekoliko rečenica. Ali pre svega toga, profesore, rekli ste kako niste baš mnogo verovali da je ta korona toliko strašna. Kako počinje sve? A tu je glavni problem, što sam ja isto pripadao onoj grupi misleći, pa dobro, šta sada, virus neki, prehlada, dupla, mislim, korona, nešto kao grip, teži grip, oblik gripa, svake godine dobijem neku temperaturu, otprilike izdržat ćemo to i tako da sam bio prilično neozbiljan i sa maskama. Ulazim, ja se vozim gradskim saobraćajem, pa nekad stavim, nekad ne stavim masku i tako dalje. Bio sam, priznajem, dosta neozbiljan oko toga i zato ja sad apelujem, ovo je za sve publiku, svi koji slušaju, vodite računa, stvarno nije naivno, jako je dramatično, ja sam imao sreću. Kažem, niko nije verovao tamo da ću ja preživeti. I baš kao eto primjer nekoga ko je preživeo to, mogu da pokažem drugima. I još uvijek traje moj oporavak, ja sam sad kod kuće, ali sad hodam sa štapom i tako dalje, imam jednu opštu malaksalost. Svi kažu da ta malaksalost traje i 6 mjeseci posle ovog dramatičnog stanja. Ali kakvi su bili početni simptomi, profesore? Šta ste vi to ignorisali od tih prvih nekoliko dana, računajući, eto, proće to? Pa to je bila, pa imao sam kijavicu, išao na nos, nešto tako, neka mala temperaturica, možda 37,5, i tako mislio sam, no dobro, grip, nema veze, nije strašno. Onda kad, se, kad su primetili, kad su radili pluća, pa vidjeli da pluća maltene ne funkcionišu, da na šta ja uopšte dišem, shvatili su da je taj virus napada pluća od važnih vitalnih organa, srce, i veliki broj pacijenata umre zbog srca, jer virus napadne srce i srce ne funkcioniše kako treba. Tako da zaista
komplikacije mogu da budu vrlo, vrlo dramatične. Ja sam imao sreću, verovatno, zahvaljujući, naravno, slažem se i tretmanu i svim ostalim stvarima, ali nemojte se igrati sa ovim, zaista je vrlo ozbiljna bolest, vrlo ozbiljna stvar, to nema veze sa običnim nekim gripom, gde mislimo kao nema veze, pobedit će moj organizam to. Dakle, da pošaljemo poruku da se već prvi dana simptoma obavezno jave ljudi koliko god da je lagana klinička slika. Ali, Joana, šta je tatu nateralo da se javi lekaru? Već petog dana bolesti, kada smo mi došli, on je negirao i podaštavao od prvog momenta da je to korona i da, iako jeste, će to da bude neka dramatična slika. Iako sam ja njemu sve vreme radim i sa tim pacijentima imam priliku da vidim i komplikacije i ishode raznorazne, govorila i sugerisala da ne može tako neozbiljan pristup da ima i da treba više da se pazi. On je smatrao da će to beli luk i džumbir, njegova omiljena terapija, da sve reše, koju je tamo malo pojačao u tom trenutku. I ono što se u stvari nama dogodilo jeste da sam pokušala da dođem do njega, rekla sam mu da izvadi krv, on me nije poslušao naravno, dok nisam fizički došla i stavila ga doslovno u kola i dovela u bolnicu. Tamo smo već imali šta i da vidimo njegov. U tom trenutku skor na skeneru je bio 17 od tih maksimalnih 25, to sad već svi znaju kako se negde gradira. To je bilo ono što je zabrinjavalo i zbog čega je sve išlo s tom progresijom je što se sve desilo, znači to je bio njegov šesti dan bolesti u inicijalnoj fazi gde tek predstoji pogoršanje i neki pik, njemu u tom momentu je bio 17. Znači već tada je bilo onako dramatično loše, međutim druga stvar koja je negde isto važna da se pomene, to stanje psihe i mentalna stabilnost. Jako je teško da ljudi u takvoj situaciji ostanu pribrani i mirni, potpuno prirodno, da napadaju i strahove i panične napade zbog nedostatka vazduha i daha prosto. Ali ono što je mene sve vrijeme paralelno i potresalo, a i oduševljavalo je njegova količina pribranosti i smirenosti, koja je zaista do samog čak i te intubacije, do momenta intubacije i on svaki trenutak gledao da onako bude relaksiran, da komunicira, da čak drugi ljudi oko njega pokuša da opusti nekim šalama, visevima i tako dalje. I mislim da mu je to takođe doprinelo da taj broj respiracija koji je onako prilično intenzivan kod njega da bude malo manje, naravno nije ga dovelo do toga da ne bude intubiran, ali opet je negde mentalno jako važno. Eto, još neke anegdote, on je zaista pred neposredno sred intubaciju pitao našeg doktora, profesora, da mu negde obeća, odnosno da pitao ga za koliko će se dana opet videti. Pored toga je spominjao naravno da piše autobiografsku knjigu i da smatra da ima još materijala koji bi ubacio. Ima šta da radi tata još godina. Istina, imate još posla, profesore, i imate drugu šansu. Hvala i lekarima i Bogu na tome. Ali da nam kažete, koja je vaša poruka svim ljudima koji su prošli možda lakši ili sličan oblik lečenja kao i vi? Kako da sada nastave da žive normalno? Mnogi se plaše, mnogi su razvili strahove, anksioznost, napade panike. Dakle, kako se vi borite sa psihom posle ove teške bolesti? Pa ja mislim da je optimizam nešto što stalno treba imati na umu. Dakle, verovati u sebe, verovati u neke svoje sposobnosti, snage i tako dalje, neki optimizam. Svi kažu da optimizam dodatno daje jača taj imunološki sistem koji je očigledno važan. Još uvek moguće da imamo tajne neke u vezi sa ovom bolesti, da li to može da se vrati, da li se vraća u blagoj formi, kako. U svakom slučaju imunizacija, odnosno ove vakcine i tako dalje koje primamo, to je jako važno. Još uvek imamo tajni, čini mi se, oko ove bolesti, ali da nije naivno, da treba krajnje ozbiljno shvatiti, to je moja poruka posle svega što sam preživeo.
Ja se nadam da ćemo se uskoro videti ovde u studiju, da nam dođete vi i vaša draga ćerka, doktorka Joana, da ovo prođemo još jednom onako detaljno. A ovo za početak je, mislim, bila vrlo važna i vrlo značajna poruka da se sa ovom bolesti ne igra i da se treba javiti odmah na početku i shvatiti sve simptome vrlo, vrlo ozbiljno. Hvala vam i na borbi, hvala vam i na ovoj korisnoj priči. Čuvajte se, oporavite se potpuno, pa se vidimo uskoro. Može? Hvala vam. Hvala i vama, Joana. Hvala, vidimo se ovde svakako ponovo. A ostanite sa nama, nama sledi jedna vrlo zanimljiva tema o imunitetu. Jedna od najčešće obrađivanih tema tokom pandemije virusa korona bila je kako popraviti stanje imuniteta. U šumi saveta neke su priče koristile i pomogle. Ali, nažalost, bilo je i onih netačnih, onih koje su zbunjivale i pravile nove zablude kojih je inače već dosta. Danas ćemo pokušati da razrešimo neke od njih, da shvatimo šta jeste, a šta nije, a sve odgovore o imunitetu daće nam naš dragi gost, profesor dr. Borislav Kamenov, imunolog. Profesore, dobro nam došli. Bolje vas našao. Mi, profesore, danas imamo toliko posla da odmah moramo da pređemo na zablude i da ih razrešavamo. Može? Može. Počinjemo. Kaže, prva zabluda. Imunitet se brzo može poboljšati suplementima. Ima jedna narodna koja kaže, u oči Božića prase se ne goje. Istina. To je velika istina, da. Jeste. Znači, ceo sistem imunitet se gradi celoživotno. E sad, to je jedna vrlo važna priča. Čime se u stvari pogorša stanje imuniteta? Šta mi to sve radimo? Mi smo nekako, znate, naučili pušenje, alkohol, nespavanje, fizička neaktivnost. To sve nekako znamo. Ali šta inače mi to radimo što presudno utiče da se pogorša imunitet? Pa mi mnogo toga radimo što presudno utiče da se pogorša. Šta je tu sad još važno vezano, ja ću da kažem, za hranu? Znači, za hranu najveći broj ljudi pati zbog neželjenih reakcija na mleko, na primjer. Mleko možda bude vrlo problematično za veliki broj ljudi. Ja bih rekao čak, jeste, čak za polovinu ljudi. Čak 50% ja bih rekao ljudi. Zato što ima kazein, a kazein može da buši creva. Znači, evo ću da vam navedem jedan primjer. Na Novom Zelandu, gde se proizvodi mleko u velikim količinama, primetili su da deca nekoliko puta više dobijaju šećernu bolest nego što dobijaju u nekim drugim krajevima. I neko se dosetio, kaže, to je vezano za velike količine mleka. I oni su napravili selekciju krava, napravili su takozvani krave sa A2 kazeinom, koji ne pravi ovakve probleme. I onda, kad su to napravili, kad su počeli da distribuiraju posebne farme, posebne trgovine za sve to, onda se broj dece koja oboljeva od šećerne bolesti drastično smanjio. A čekajte, izvinite, moram da vas prekinem. Da li onda to znači da mleko bez laktoze Nema je dobro? Nema to veze sa laktozom. Nema, jel? To ima veze sa kazeinom. A šta kažete pored mleka? Šta još to tako drastično utiče na imunitet? Znači, travanje životinja. Znači, travanje životinja. Pilići se kljukaju, krave koriste silaže. Znači, koriste se nekakvi dodaci u hrani koji treba da naprave da se životinje malo brže rastu, da se goje, da imamo malo veći prihod. I kod svinja isto tako, da. To i kod svinja. Znači, ja zato kažem, najbolje životinje su jagnje i jare. Zašto? Zato što one ne prihvataju mnogo toga. One brste hranu, one uzimaju zdravu hranu. Teško ćete vi njih da naterate da koriste nešto što nije dobro. A šta kažete za šećer, za industrijski prerađenu hranu, za masnoće koje zovemo transmasti? Sad, mnogo toga je u cirkulaciji. Kad ovako pogledate, kažete, Bože, pa ispada da je sve što jedemo manje sve više loše. Sve to tragično loše. Da. Znači, transmasti, tragično loše. To su oni margarini. To je bilo nekada... Lisnato testo. Jeste, lisnato testo. Znači, to se koristilo i dan danas se koristi. Ljudi čak i ne znaju da koriste transmasti. Oni kupe neke kore tamo ili nešto, neko testo i to bude ukusno, lepo. Mada razne slatkiše neke. Slatkiši, znači to. Znači, roditelji koji nauče svoje decu da jedu slatko, to je velika nesreća. Pa onda, posle toga, kad uskrate im slatko, a im ubače veštačke zasađivače, što je još veća nesreća. Zašto je veća nesreća? Pa zato što
Ukus nama služi da nam obavesti o sistem šta nam je potrebno da radi. I kad jedemo slatko, onda se luči inzulin. Da, da. A mi ne jedemo šećer, nego unesemo veštački zaslađivač. I luči se inzulin i ubaci se nas u hipoglikemiju. I uvodi nas u priču koja se zove inzulinska rezistencija, koja će na kraju da nam napravi bol. To su ovi zaslađivači što nemaju kalorije. Zaslađivači što nemaju kalorije, da bome. Jeste. Znači, sve kad pogledate, mora da se ukus formira da ne podležemo lažima. Pazite, nijedna laž nije donela ništa dobro. Znači, kad vi sebe lažete da jedete slatko, a ne jedete, to je laž koja je opasna po život. Opasna je po razvoju raznoraznih bolesti. A šta, izvinite, a šta kažete za light proizvode? Naravno. Znate, ono kad ima manje masnoće u jogurtu, u mleku, smanjena količina, ne znam čega. Sad ću da vam kažem, znači, što se toga tiče, znači, sve što je iz mleka masno, sve je zdravo. Buter je zdrav, ali treba da se oslobodi kazeina. To se radi tako što uzmete pa stavite maslac, stavite ga u šerpu, pa onda stavite da se kuva, da vri, a onda se kupi to ono belo. Pena se skloni. Pena se skloni. Ili se to kupi G butter, kako se kaže, G butter. Jeste, to je sad tako popularno. Nekad se to zvalo maslo. Jeste. I to je nešto što je, mislim, opet govorimo zašto se skida. Zašto u G butteru to skidaju? Zašto dečici, napravljena industrija koja taj kazein razlaže? Zašto? Zato što je štetno. Ali recimo pšenica, ječam, raž, to su otprilike najozbiljniji kandidati da prave problem. Dakle, da izbegamo žitarice sa lektinima. Hibridne žitarice. Znači, spelta i ona ima neke lektine, ali spelta nije štetna. Jeste, stara je sorta. Helda nije, stara sorta. Helda, znači, lanino seme, proso. Susam. Pirinač, susam. Sve su to fenomenalne stvari. Profesore, mi smo nekako naučili kroz ovih godinu dana da se čovek koji ima loš imunitet osjeća i umorno, i pospano, i nekako onako bezvoljno. Sve to nekako ljudi mogu da prepoznaju kod sebe i organizam zaista šalje signale koje možemo da pročitamo. E sad, ako je već sve to počelo, da tako kažem, i ako hoćete što pre da uradite nešto, koliko se to brzo može poboljšati suplementima, dakle imuni status, i kojim suplementima? Znači, može da se popravi suplementima, ali može da se naročito popravi korekcijom ishrane. Ishrana je tu najvažnija i naročito može da se popravi primjenu probiotika. Aha. Jer vrlo često ti ljudi nemaju dovoljan broj bakterija koje su saveznici našem organizmu i koje omogućavaju da se mi manje trujemo, da su naša creva zdravija, da creva ne cure, da nas ne boli stomak, da ne razvijamo hronične bolesti. Takozvani hronični umor, ili kako se to srpski kaže, chronic fatigue sindrom. Znači, to je sindrom koji govori da smo mi ozbiljno ugroženi. Znači, ako neko ne veruje koliko je umoran, on neka stane ispred ogledala, pa neka isplezi svoj jezik ili neka pokaže ukućenio, pa će da vidi kako mu je jezik beo i obložen. To su otrovani ljudi. Kad je beo jezik? Jeste. Pa mlade dame i gospođe i gospođice kojima izlaze bubuljice na licu, koje imaju akni, koje to leče raznoraznim mastima, takođe su otrovane. I sve iz creva. Pa i oni koji imaju ekcem takođe su otrovani. Sad mislimo, kažemo, alergičan ili može i to da bude, ali su uglavnom otrovani. A onda da ne pričamo i oni koji ima preskače srce, i oni koji ima policistične jajnike, i oni koji ima strada tiru ideja, i onima koji strada štita dambome, i onima koji sve živo strada. Znači, to su oni koji će strašno da obole od COVID-a i da imaju strašne posledice. Znači, to se prepoznaje. To se može da prepozna i to može da se prevenira. Ne može za dva dana, za tri, ali može relativno, da kažemo, za jedan kraći vremenski period. A koliko brzo, profesore? Jel može to za 6 meseci? Pa evo, ja vam kažem, ja imam pacijente, na primjer, gde za mesec dana poprilično, kad sve stavimo pod meru, za mesec dana poprilično se poprave. Profesore, sledi nam nova zabluda. Imamo mi dosta posla, tek smo počeli. Kaže ovako, uzimanje velike količina vitamina C je presudno za dobar imunitet. I ovo je jedna zabluda koja je sad i u koroni onako isplivala dosta, kako da kažem, među ljudima. Ja se sećam, lekari su upozoravali da, kako da kažem, bioraspoloživost zvuči komplikovano. Tog C vitamina ne može, ako vi unesete mnogo, ne može to sve da se iskoristi. I rekli su granično 500 mg do gram. To je neki plafon. Međutim, sad to ljudi uzimaju, kažem, 2-3-4 grama. Pa zato što mnogo veruju vitamin C, a nikako ne veruju vitamin D. I tome ćemo pričati, ali koja je gornja granica vitamina C? Pa evo biste rekli. Znači, vi ste rekli. Znači, ako jede povrće i voće, ja mislim čak mu uopšte vitamin D ne treba. C. C.
Naravno, sad ajde da kažemo zbog COVID-a i zbog u sezoni virusnih infekcija. Može malo da se i više uzme, i da se uzme i 500 i 1000 da se uzme, ali ne vreda se uzme 10.000, na primjer. A šta je previše, prostore? Je li preko grama mnogo? Pa mnogo je već preko grama. Ali pazite, da vam kažem, ja pošto proveravam svoje pacijente, ja imam pacijente koji uzimaju 2 grama, a opet im fali mnogo vitamina C. Pa kako je to moguće? Pa moguće zato što im fale ove druge stvari koje ne omogućava vitamin C da se ugradi. Recimo, u COVID-u se davala alfa-lipolična kiselina u vidu suplementa. Jeste, alfa-lipolična kiselina je mnogo moćna. Zašto je taj suplement moćan? Ona je moćna, pa vi znate, kod neuropatije, kod dijabetisa, to je lek izbora. Dobro. Alfa-lipolična kiselina je lek izbora. Polinezasićene masne kiseline su mnogo moćne. Zašto polinezasićene masne kiseline? A kako da ih uzmemo? Pa, mi u hrani koju imamo, to ribe severnih mora uglavnom imamo. Znači, i mi možemo da i te ribe koristimo. Imate skušu, imate osliće, imate... Znači, sve to može, pa čak i sardine i one to imaju. A losos? Losos jeste, ako je prirodan, sad ima i veštački losos. To je sada isto pitanje. A znate da se svi žale da u toj ribi ima žive? Jeste, to je kotunja naročito. Znači, ne velike ribe, samo male. Aha. Znači, velike ribe imaju mnogo žive i teških metala. Znači, svašta imaju, možda i radioaktivnosti, ali male ribe, one ne stignu da ugrade u svoje telo te toksine koji se nalaze znači, u moru. Znači, ne tuna, nego sardina. Sardina, na primjer, ima prednosti u odnosu na to. Zbog trovanja, kad govorimo o trovanju, na primjer. Ali to znači da treba uzimati kroz suplemente omega-3 masti? Treba uzimati. Znači, omega-3 to ima... Jeste, omega-3 moćna. Dostupno. Omega-3 moćni suplement. Moćni suplement. Volela bih samo pre nego što pređemo na novu zabludu, da nam kažete, kada biste vi kao lekar birali 3 elementa neizostavno za svakog čoveka koji živi tako kako živi, ne može da se hrani dobro, ne spava dobro, ne kreće se dovoljno i tako dalje. Znači, u svakom slučaju na prvom mjestu je vitamin D. Dobro. Onda dođu cink i selen, naravno. I sad, ajde da kažemo, neka bude i folna kiselina. Mislim, ne mora da budu 3, neka budu i 4. Dobro. I ja sam rekao, a gde sam rekao na prvom mjestu? Jeste. Znači, i C, njega ne pominjem zato što svi veruju u C vitamin. I svi vitamin C uzimaju u svim mogućim količinama. I ja lično mislim da to uopšte nikome ne nedostaje i ne kažem da ne uzimaju vitamin C. Samo hoću da kažem, ne može vitamin C da reši. Ono što mi mislimo da može da reši, on može da reši do nekog stepena. Ali da vas razreši problema COVID-a sigurno ne može. Naravno, i problema lošeg imuniteta. I lošeg imuniteta sigurno ne može. Dakle, D vitamin, cink, selen, probiotici, polna kiselina. To je svakako nešto što je optimalno. To je nešto što je apsolutno, znači čak i na neki način sve i potrebno. Evo nam je sledeća zabluda, profesora, da vidimo šta kaže. Kaže, trajni imunitet se gradi samo u prvih nekoliko godina života. Ako ćemo da kažemo ko je najvažniji period, o kome niko ne razmišlja nešto naročito, to je intrauterni razvoj utrobe majke. Da, da. I prerođenje. Prerođenje, to je najvažnije. Recimo, ja vidim, na primer, deca dođu sa ekcemom i to kad dobiju ekcem, dobiju posle 5 dana od rođenja. 5 dana. I sada, mislim, doktori ovo kaže, pa ne može da bude zbog mleka, zato što nije još pila mleko, sisa od majke. A majka je jela nešto što ne valja? Majka ne podnosi mleko. Majka je imala ekcem, majka je imala policistične jajnike, majka ima grudve u dojkama, sprema se da dobije rak dojke, majka ima štitnu žlezdu oštećenu. Niko nikada nju nije pitao šta jede. Nije pitao uopšte. Ima rezistenciju inzulinskog receptora, obložen jezik, jadna, tužna, umorna, jadna i čemerna. I sad ona treba da doji dete i sad mi se čudimo što dete ima ekcem. Pa naravno da ima, zato što se problem... Dijagnoza se napravila još u intrauterinom razvoju. Imunitet se stiče celog života. Samo se razlikuje tip odgovora. Znači, nije isto u najmlađem uzrastu, nije isto u srednjem dečjem uzrastu, nije isto kasnije. Znači, prirodni taj imunitet koji je preiskonski, koji nas štiti od svega i svačega, to je najnespecifični imunitet. To što sam ja na početku govorio, to je taj koji nas najbolje štiti od COVID-a, ako je u dobrom stanju. Zato deca i manje oboljeva od COVID-a. Aha, to je u tih prvih nekoliko godina života. To je u tih prvih nekoliko godina. Zato što oni imaju taj dobar nespecifični imunitet. I oni se baziraju na odgovoru makrofaga i oni se baziraju na vitaminu D i oni se baziraju na svim ovim stvarima što smo govorili, koji direktno pomažu makrofagima da reše problem. Oni ga, što kažu, prostreljaju na 2 na 3 virus kad uđu u ćeliju. Jel da? Da.
Ali vidite, profesore, sad nas ovde čeka jedna zabluda koju mislim da detaljno moramo da objasnimo, jer sad svi gledaju antitela. Ko se vakcinisao i ko je preležao COVID, samo se meri i gleda se ona vrednost IgG zaštitnih antitela, pa da vidimo šta kaže nova zabluda. Kaže, ko nema antitela, uopšte nije zaštićen. I to je veliki strah onih koji su preležali COVID i stalno mere antitela. Međutim, to nije jedini, da tako kažem, zaštitni odgovor koji imunitet može da da, je li tako? Postoji ovaj ćelijski imunitet. Tako je. Da nam objasnite šta je taj ćelijski imunitet. Ćelijski imunitet je drugi tip odgovora. Znači, antitela su u suštini, ona zaustavljaju virus i neutrališu virus. I vi sad znate, u zavisnosti od vakcine prave se antitela koja vezuju se za taj spike protein koji se vezuje za ACE receptore i tako ulazi u ćeliju. Znači, to je što se tiče tih antitela. Ali, ćelijski imunitet radi drugačije. Ćelijski imunitet radi kada su ćelije inficirane, vi ne možete sada antitelima da zaustavite virus. Nego vi morate tu ćeliju da ubijete. Da izvršite egzekuciju, znači što kažu da ga osudite na smrt pa da ga streljate. Ko ih strelja? Te ćelije. Dobro. Te imunski sistem. Jesu to one naše ubice ćelije? Te ćelije ubice. Killer cells. Killer cells, jes. Ali kad one ubijaju ćeliju, to je dobro kada je malo ćelije inficirano. A kad je mnogo inficirano, onda nastaje citokinska oluja. Aha. I onda oni stradaju pacijenti. Znači, oni u stvari stradaju. Zašto stari imaju taj problem više? Zato što oni su skloni da razviju citokinsku oluju. Jer ko reaguje prekomerno ćelijskim imunitetom, on je ugrožen. Ko ne reaguje, on nije ugrožen. Znači, sad ispada malo suprotno od onoga. Da, da, malo nelogično. Malo nelogično. Mi kažemo, imunitet je dobar da nas zaštiti i jeste tačno. Ali, kaže, ona ima jedna narodna, kaže, kasno Marko na Kosovo stiže. Prekasno, jel? Prekasno. Znači, da je on stigao, kad je mali broj ćelija inficiran, to bi bilo sve aferim, sve bi bilo potaman. Ali on nije stigao, nego stigao onog momenta kada se mnogo ćelija inficiralo. Aha, kad se to sve raširilo. I kad on krene da ubija sve po red, onda napravi ozbiljnu priču. A profesore, jesam ja dobro razumela, može da se desi da je neko imao COVID, da nema antitela, ali da ipak ima određenu vrstu zaštite? Jeste, ima. A kako da zna čovek da li ima taj ćelijski imunitet? Pa ovako, ćelijski imunitet se teško ispituje. To može u principu da se ispita, naučno da se ispita, ali se teško praktično to dijagnostikuje. To znači ne možemo, na primjer, vi i ja da znamo da li to ima. Ne možemo da odemo sad pa da kažemo koliko ja imam takozvanih TH, ne znam, ovakvih ili onakvih limfocita, specifičnih za taj antigen. Razumete me? Da, to dva odgovora. Baš za taj virus. Mi imamo marker za te ćelije, ali ukupni markeri. Ali ne znamo koliko njih prepoznaje COVID antigen. Jasno. A šta kažete za antitela? Mi merimo stalno IgG antitela i posle vakcinacije i posle preležane bolesti. Da li taj visok nivo antitela znači i visok nivo zaštite? Ne mora uopšte da znači. Ako dobijete veliki broj agensa virusa, ako dobijete veliki broj agensa sa mnogo virusa, možete da se zarazite, bez obzira što imate antitela. Što znači mi svako ko ima, ja kažem, mora da se štiti znači, i dalje? Sad se vraćamo na početak priče. Na vitamin D se vraćamo. Mm. Znači, ako mi sada pojačamo, ako smanjimo trovanje, ako pojačamo aktivnost vitamina D, ako ima dovoljno vitamina D, on će da ga ubije. I nema nikakvih problema. Znači, mi smo se zaštitili, što kažu, dvostruko smo se zaštitili. Mm-hmm. Napravili smo antitela da prepoznamo neprijatelja. To je jedna priča. Ali to što smo ga prepoznali ne znači da možda ga ubijemo. Da, ne znači da možemo da ga neutrališemo. Da ga neutrališemo. Znači možda ga neutrališemo. A za to je neophodan vitamin D. Opet se vraćamo na vitamin D. Koji sada će u ćeliji da ga ubije? Ali profesore, evo da ja obrovim gradivo, da vidim da li sam dobro naučila ovo što ste vi nama sad objasnili u vezi sa antitelima. Dakle, ako neko ima antitela, to jeste izvestan vid zaštite. Međutim, ne mora da znači. I ko ima IgG antitela, možda može da se zarazi, je li tako nekom... Jeste, ako je veliki udar virusa. Ako je velika količina virusa bila. Velika količina jeste, može da se zarazi. I da je presudno, pored antitele, imati dobar nivo vitamina D da bi ona zaista bila zaštićena. Tako. I da je presudno da se ne truje hranom, jer će onda da ima dobar vitamin D. Jasno. Jer svaki onaj ko se truje, on potroši vitamin D na detoksikaciju. A, da, da. I nema šta da stigne da ga brani od COVID-a. Ali, da shvatimo na kraju,
nisu samo antitela, ta merljiva IgG antitela jedina koja štite, važna, postoji, su, kažemo, postoji ćelijski imunitet, postoji ćelijski imunitet koji ne možemo da izmerimo. Koji ne možemo da izmerimo, koji možda bude čak i opasan kad se on aktivira, ali je najvažnije da mi podignemo taj nespecifični imunitet, te makrofage, te ćelije koje imaju dvostruku funkciju. A čime ćemo to uraditi? Vitaminom D. Sve se vrti oko vitamina D. Odlično, evo stiže i vitamin D. Kaže prva istina. Neki antibiotici imaju imunomodulatorno dejstvo. Pa šta znači da antibiotik ima imunomodulatorno dejstvo? Znači može da promeni odgovor imunskog sistema. Naprimer, hemomicin, koji se kod nas upotrebljava. Pa davao se i u COVID-u. Znači, ja se sećam, predno 20 godina bio sam na jednom kongresu gde su Japanci se spremali da izdvoje imunomodulatorni molekul iz hemomicina da nema antibiotska svojstva. Aha, da ne ubije bakterije, nego samo da štelu imunitet. Tako je. A je li zbog toga dat antibiotik u COVID-u? Ne, nego zašto je dat antibiotik? Da se smanji zapaljenje. Zato što ima zapaljenje i ne može da se napravi jasna distincija da li je to superinfekcija bakterijska ili je zbog ćelijskog stradanja. Aha. Ja sam duboko uveren da je to zbog ćelijskog stradanja. Ali ne možemo da kažemo da nema i neke superinfekcije. I zbog toga mislim da je opravdano da se daju antibiotici. Jer ne možemo da budemo sigurni, bez obzira što mi ne izolujemo ništa. Aha. Znači, mi možemo da damo antibiotike, ali mora da znamo... Koji su imunomodulatorni? Da je šteta golema, zato što ćemo da pobijemo crvenu floru i mi ćemo da ga pripremimo da se on više truje i da više ima neželjene efekte. A koje biste probiotike preporučili uz antibiotike kad oni već moraju? Dakle, šta to treba da pročitamo tamo na onoj specifikaciji? Pa ima, recimo, ima na primjer, Lactobacillus casei, Lactobacillus breve, Lactobacillus salivarius, ima rhamnosus, ima... Uglavnom su to iz Lactobacillusa familije ili bifidobaktera. Znači, ja, na primjer, lično dajem imunolaku, ima sva ta tri ova koja sam pomenuo. Je li to utiče na imunitet? Recimo, pa, da uzimate probiotike bez obzira na antibiotike? Bez obzira na antibiotike. Vi imate često poremećena creva. Vi ste se trovali mlekom, vi ste se trovali mesom, vi ste se trovali pšenicom, nije bitno čime ste se trovali. Znači, ako su creva oštećena, ako vi unosite probiotike, vi ćete da ispravite creva, smanjit ćete ulaz toksina u organizam, omogućit ćete da vam je manja doza vitamina D potrebna da preteknete. Evo sledeće istine, profesore, kaže. U ishrani bi trebalo da bude dosta antioksidanata. Gde da ih mi pronađemo? Šta da jedemo? I koje možda antioksidante da uzmemo, što bi se reklo, preko tablete, preko suplementa? Selen i bakar, vrlo važni. Znači, ako nema bakra i selena, nema superoksid iz mutaze. To je najmoćniji antioksidant. Znači, to je selen i bakar. Mi nemamo ni jedno ni drugo. Moramo da izvršimo substituciju. Dobro. Da bismo prevazišli problem. To je i vitamin E, koji je važan za oksidaciju masnih kiselina u membranima ćelija, vidite. Pa je vitamin C, koji je hidrosolubilan, važan za vodene rastvore, znači tu gde nema masti, tu da nas zaštiti. Znači, eto, vraćamo se opet i vitamin C, da kažemo da je važan. Pa su tu flavonoidi, isto tako važni. Šareno voće i povrće. Pa su tu i folna kiselina, pa je tu i jod isto moćan i važan. Sad ću da vam kažem još. Homeostaza organizma, kalium, na primjer. Mnogi nemaju kalium. Zašto? Zato što mi merimo kalium i kažemo ovako, normalne vrednosti natrijuma sa 140 i nešto, kalijuma 4 van će, a u ćelijima to je obrnuto. I kako mi na osnovu tih 4 ili 3,8 ili 4,2 možemo da zaključimo koliko ima? Kad vadimo iz krvi. Kad vadimo iz krvi ne možemo da zaključimo. Znači, mnogi imaju veliki deficit kalijuma. Kalijuma? Neki imaju toliko deficit da srce počne da im preskače, pa im kardiolozi daju da piju kalijum. Jasno. Profesore, sledi njegovo visočanstvo vitamin D. I kaže, dobar nivo vitamina D jedan je od najvažnijih faktora imuniteta. I to smo shvatili mnogo puta i sada u COVID-u, ali da nam kažete, ovo što mi vadimo iz krvi, ovaj nivo vitamina D, da li je to dovoljan pokazatelj da smo u manjku ili da je, recimo, stanje dobro? Pa to može da kažemo da jeste prilično dobar pokazatelj. Dobro. Ali to ne znači baš da je u tkivima takva situacija. Dobro. Ali ako uzmemo da to, znači možemo još da uzmemo parathormon, na primjer.
koji govori kad je neko predoziran. Aha. Pošto se svi plaše od predoziranja, a i kad se predozira nema nikakvih problema. Znači, to a kad uradite parat hormon, da li je, ako je predoziran, neko D vitaminom, povišen ili smanjen? Smanjen je. Ima nekih ljudi koji se sunčaju, pa opet nemaju vitamin D. Pa to je zato što se truju. Potroši se vitamin. Potroši se. On se troši na detoksikaciju, na trovanje, rešavanje trovanja. Se troši. I onda nema za COVID da ga zaštiti. Pa da li onda kad smo u nekom velikom i jakom stresu uzimati veće količine vitamina D? Naravno. Slobodno. Slobodno. Ja kažem, mislim, ja bi najradije da uzimao svako onoliko koliko mu treba. Mm. Ali za stan i pani, kada se ne zna koliko mu treba, bolje da uzme više nego da uzme manje. Ne može da napravi štetu? Ne može nikakvu štetu da napravi. A koje su doze optimalne za u toku dana? Pričamo sada od dečijeg perioda do nekog koji ima 80-90 godina i naravno i ovim mlađim ljudima. Znači, što je stariji, treba mu više. Ja sam u početku govorio, to je 10 jedinica. I onda svi me kritikuju. 10.000 jedinica? 10.000 jedinica. A kaže znači, se negde do 4.000 je najviše. Nema veze. To je greška. Može da bude za nekoga i 4.000, ne kažem ja. Dobro. Ali hoću da kažem, na pamet, ako ne merimo, ne proveravamo, za stare ljude 10.000 jedinica. Mm-hmm. Ja sam to pričao, za mlade ljude 5.000 jedinica. Dobro. A zona svakodnevno? Svakodnevno. 3.000, 2.000, zavisi od godina. Pa su onda Slovenci, dok su ovi mene kritikovali ovde naši autoriteti, preporučili 15.000 za stare i 7.500 za mlađe ljude. A za decu i omladinu 3.000 do 4.000. A u kom obliku da ga uzmemo? Imamo sad recimo, imamo D2, D3 vitamin. D3. U nekim D3 je bolje. D3, pa to je onaj od sunca. Aha. To je taj koji ne štiti. Dobro, dakle da biramo D3. Da biramo D3. Pa svima onima piše uglavnom D3. A imate i one varijante kada je K2, D3 pakovanje, znači, da tako kažem. Znači može i K vitamin. Znači, a zašto je to važno? K vitamin vam je recimo važan za one koji imaju problem sa kostima. Uh-huh. Jer svi ti imaju problem sa kostima. Ti koji su pili mleko, oni imaju retke kosti, osteoporozu. Ako svi veruju da mleko pojačava kosti, ne, nije tačno. Jel? Slabe kosti imaju, naprotiv. Za njih je K vitamin mnogo važan. Znači, K vitamin uz D vitamin potencira efekte. Što znači, bolje se apsorbuje vitamin D. Ali K vitamin vam je bitan za stvaranje faktora koagulacije i za koagulaciju krvi. I to je mnogo dobro stvar onda. Dakle, K2 je dobar. Dobar je. K2 je i za kardiovaskularne probleme. I za kardiovaskularne, pa to su krvni sudovi, udarno oštećeni. Ali i za ove druge koje imaju druge probleme, ne mora baš da bude kardiovaskularni. Jer mi to smo skloni da kažemo za srce ovo, a za bubrege i ono, mislim. Znači, ali u suštini... Pa koristi svemu. Pa svemu koristi, jeste. Šta biste odabrali? Kapsule i te, tako da kažem, draže pune ulja ili recimo kapi da sami kapate? Ja uglavnom preporučujem pacijentima kapi. Ima praktičan razlog za to. Dobro, zašto? Podešava se doza lako. Aha. Znači, ja mu kažem da pije 10 kapi, pa mu kažem, ajde sad 13 kapi. Kako će ono tablete da pređe da 13 kapi? Ne može. Razumete me? Znači, to je zgodno. A drugo, mnogo jeftinije. Eto nas kod poslednje istine mnogo važne, kaže. Za dobro stanje imuniteta važno je očistiti organizam od štetnih materija. E, odlično, ovde da nas naučite za kraj kako se to s vremena na vreme čisti organizam. Mi smo razne stvari slušali. Neki su preporučivali zeolit, pa su neki preporučivali šejkove od zelenog povrća. To su, znate, ono, blitva, vlakna, spanać. Vlakna, tako je. Pa su neki preporučivali i alge za čišćenje organizma. Pominjao se i glutamin, jedna aminokiselina koja takođe koristi čišćenje organizma. Tako je. Šta je od svega toga tačno i kako se organizam čisti? Sve je tačno, na neki način. Ali je najvažnije da se ne zagadi pa da se ne čisti. Da se ne truje. Plašim se da su svi već došli u neku fazu zagađenja. Znači, svi su došli. Znači, imamo tu i preparat. Imamo, recimo, jedan gel koji je silikatni proizvod. Ima strukturu takvu da vezuje krupne molekule. To su uglavnom toksini. Dobro. Znači, slično kao što to radi zeolit, slično kao što radi aktivni ugalj, s tim što je selektivni i ne vezuje hranljive materije. Uh-huh. Jer ti, po tipu zeolita i tako dalje, oni vezuju i nutritivne elemente. I ne smete dugo jer će da ostanete bez svih tih suplemenata, vitamine, šta god hoćete. A čekajte, ne sme zeolit dugo? Ne sme dugo. Koliko dugo sme? Pa, nekoliko dana, nedelju dana. Pa čak i ovaj selektivni ne sme duže od 3 nedelje da se koristi. Znači, ali to nekada možda bude dovoljno. Vi napravite pauzu, pa... Ali mora da vidite šta vam smeta, mora da vidite šta jedete. Znači,
mora da, probiotik i mnogo, sve smo rekli. Koje i su za čišćenje, ali tako? Pa naravno. Pa on, za, on zaustavlja, on popravlja ćelije. Mm-hmm. On, on je, sarađuje sa ćelijama, on je naš saradnik. On pravi da ćelije ne propuštaju, da ne prolaze otrovi. Znači, probiotik je najmoćniji u celoj toj priči. U detoksikaciji. Priči. Jeste. Dobro. Ne samo trenutno, nego i za dalje, na dalje, na dalje staze. Vrlo a šta važno. Kažete za glutamin? Glutamin isto je koristan, nema nikakvih problema. Ali hoću da kažem, sve to korisno, ali je najvažnije da rešimo suštinski problem. Znači, ako mi ne rešimo suštinski problem... Zagađenje. Zagađenje. Ako on se i dalje truje, ako mu creva cure, možda ga vidite, toksikujete koliko hoćete, možda mu ispirete creva koliko hoćete. Sve što ga više detoksikujete, nekada mu sve više izbacite bakterije iz creva. Što znači mora da se zaustavi ono što provocira... Mora da se zaustavi. Mora da se zaustavi priča koja proizvodi problem. Hrana. Hrana. Hvala na svim objašnjenjima i svim informacijama i savjetima. Vidimo se ponovo. Hvala i vama. Hvala vam mnogo. I profesor i ja želimo vam dobar i balansiran imunitet. Ostanite sa nama jer sledi jedna vrlo korisna priča. Takozvana zaštitna, to jest IgG antitela, zanimaju mnoge. One koji su preležali infekciju COVID-19, one koji su se vakcinisali i one koje to planiraju da urade. Sve važne odgovore o tome saznaćemo od doktorke Marije Gnjatović iz Instituta za primenu nuklearne energije. Koje vrednosti antitela ukazuju da postoji zaštita, to jest otpornost na virus korona? Svaka laboratorija ima neku svoju referentnu vrednost u zavisnosti od toga koju vrstu testova koristi. Uglavnom su to ELISA testovi, ali sa različitim referentnim vrednostima. U našim jedinicama, u jedinicama INEP-ovog ELISA testa, granična vrednost je 15. Sve što je iznad 15 smatra se pozitivnom vrednošću i znači da ukoliko imate vrednost dobijenu kao rezultat više od 15, da prosto razvijeli ste neku vrstu odgovora i imuniteta, imate neku vrstu zaštite. Ukoliko na nalazu imate vrednost 16, znači da je odgovor krenuo, da su antitela krenula da se stvaraju. Verovatno će se desiti da kroz vreme razvijete više vrednosti, zavisi u kom trenutku ste radili analizu. Ali svaka vrednost iznad 15 znači da ste stvorili zaštitu ili da je krenulo stvaranje tog humoralnog odgovora na vakcinu i da ste na neki način zaštićeni od reinfekcije. Koliko se antitela može stvoriti posle infekcije izazvane virusom korona? Kada je u pitanju prirodna infekcija, poznato je da najveći broj ljudi koji je razvijao težu kliničku sliku razvija veću količinu antitela i ta antitela traju mesecima nakon preležene bolesti. Kada u pitanju, te vrednosti idu otprilike u prirodnoj infekciji od nekih 70 jedinica pa naviše u okvirima našeg INEP-ovog testa. Kada u pitanju neka srednja teška klinička slika, vrednosti antitela se kreću od 40 do 70. Takođe je uočeno i za te vrednosti da daju jako dobru zaštitu, nije bilo reinfekcija kod prisustva takvih količina antitela. Kada su u pitanju blaže kliničke slike, vrednosti su se kretale od 15 do 40. U pitanju su bile osobe koje su se zarazile manjom količinom virusa, koja nije bila dovoljno velika da izazove stvaranje tog memorijskog jakog imunološkog odgovora. Međutim, naša istraživanja prirodne infekcije su pokazala da sve osobe koje su imale antitela nisu bile podložne reinfekciji, čak i u slučaju kada su te vrednosti bile na graničnoj vrednosti. Dakle, čak i one osobe koje su imale vrednost u našim jedinicama od 15 do 20 bile su zaštićene od ponovnog razvoja kliničke slike. Najbolje to moglo da se uoči kada smo pratili lekare koji su konstantno izloženi virusu. Kada i u kojoj količini se razvijaju antitela posle primanja vakcine? Kada je u pitanju recimo Pfizerova vakcina, nakon prve doze vakcine, već jedno dve do tri nedelje nakon primene prve doze, stvara se odgovor koji je kod najvećeg broja ljudi u rasponu između 50 i 80 jedinica. Nakon druge doze Pfizerove vakcine te vrednosti idu i do 120 jedinica u INEP-ovom testu. Kada je u pitanju Sputnik V vakcina,
Odgovor se stvara nekoliko dana kasnije u odnosu na Pfizerovu vakcinu. Vrednosti su nešto niže i najčešće se kreću oko 50 jedinica nakon primene, odnosno pred revakcinu, dakle tri nedelje nakon primene prve doze i te vrednosti dalje rastu nakon primene druge doze i dolaze do nekih 80-90 jedinica. Ovo je neka opšta priča, naravno svako će na svoj način odgovoriti, ali najveći broj ljudi se uklapa u tu skalu koju vam sada predstavljam. Što se tiče vakcine proizvođača Sinopharm, odgovor malo kasni za Pfizerovom i Sputnik V vakcinom, jer je koncept drugačiji. Antitela se stvaraju 7 dana nakon primene druge doze, tada počinje to intenzivnije stvaranje, ali po našim rezultatima da smo dobili jednu veću grupu vakcinisanih osoba Sinopharm vakcinom, kod koje je prošlo 15 dana od druge doze, samo 2 od 100 osoba nisu imala antitela. Dakle, vakcina koja sporije stvara odgovor, ali stvara dobar odgovor, visoke vrednosti, znači u pitanju su opet nekih 70-80 jedinica do 100 jedinica kod određenih osoba, tako da vrlo su slične po tom konačnom odgovoru koji prave. Kada i kako proveriti antitela posle vakcinacije? 2 nedelje nakon primljene druge doze je trenutak kada građani treba da se testiraju. Dakle, analiza efekata vakcina u smislu stvaranja humoralnog odgovora radi se testiranjem prisustva IgG klase antitela, primjenom seroloških testova, najčešće su u pitanju ELISA testovi. Važno je da ELISA test kojim se ova analiza rade bude baziran na primjeni S, takozvanog spike proteina ili SIN proteina. Vakcine su bazirane na ovoj vrsti proteina i važno je da se ta specifičnost detektuje. U prirodnoj infekciji jako bio zastupljen test koji je baziran na N proteinu koga nema u vakcinama, tako da je važno da se raspitate koja je vrsta testa u pitanju, jer ako budete uradili analizu na ELISA testu sa M proteinom, dobit ćete lažno negativni nalaz, a zapravo verovatno imate stvorenu IgG klasu antitela prema SARS-CoV-2. Koliko ćemo dugo imati antitela nakon vakcinacije? Što se tiče trajanja imuniteta nakon imunizacije, odnosno nakon vakcinacije, potrebno je još neko vreme da prođe da bismo zaključili koliko će imunitet nakon svake od vakcina trajati. Imamo iskustva sa prirodnom infekcijom, ovo je sada neki drugi koncept. Tako da u narednih nekoliko meseci, kada budemo analizirali kod pacijenata, serološki odgovor, odnosno prisustvo IgG klase antitela i kada budemo uočavali tu tendenciju opadanja vrednosti, moći ćemo da zaključimo i koliko će antitela u cirkulaciji opstati. Kod prirodne infekcije, opet ponavljam, ukoliko je došlo do razvoja teže kliničke slike, stvara se veća količina antitela koja traje mesecima nakon preležane bolesti, evo već i do godinu dana, s obzirom da pratimo pacijenta od marta 2020. godine. Što se tiče blažih simptoma, blažih infekcija, antitela nestanu nakon nekoliko meseci. Ono što možemo da zaključimo za sada kroz praćenje efekata vakcina je da se stvara velika količina antitela koja može da se uporedi sa težom kliničkom slikom iz prirodne infekcije i pretpostavljamo da će imunitet trajati minimum godinu dana nakon primenjenih vakcina, ali morat ćemo da pratimo i da analiziramo podatke i tek onda da zaključujemo. Prosto ni proizvođači nisu bili precizni u ovom smislu. Smatraju da će imunitet trajati od 6 meseci do 2 godine, ali potrebno je vreme da se zaključi. Hvala što ste i ovo nedeljno popodne proveli sa nama. Pridružite nam se i sledeće nedelje, a mi ćemo se potruditi da i naše novo druženje bude zanimljivo i korisno. Do tada nam pišite na dobro poznatu mail adresu koju ćete i videti u dnu ekrana, a znanje obnovite gledajući ovu i sve prethodne emisije na našem YouTube kanalu RTS Ordinacija. Ostajte dobro i zdravo, čuvajte se, prijatno!